Džudisti Proletera posle letnje pauze započeli su pripreme za početak takmičarske sezone. Zadovoljni smo. Znači, napravili smo 3 nedelje pauzu nakon onog klubskog prvenstva završnog koja smo imali krajem juna i nakon te 3 nedelje pauze koja je svima dobro došla, krenuli smo sa nekim bazičnim delom priprema, da kažem, na otvorenom i sa nekim laganim treninzima u teretani. Prethodne nedelje smo pojačali, ušli smo u salu, u kimono, tako da broj je sve veći i veći, svi su se vratili sa odmora i očekujemo da ćemo od 1. septembra kada krene škola kompletna ekipa biti na broju i da možemo polako da brusimo formu za takmičenje koje nam slede. Deo ekipe je tokom leta imao i pripreme van Zrenjanina. Mi već nekoliko godina sarađujemo jako dobro sa Džudo klubom Partizan iz Kikinde, što preko zajedničkih treninga, preko priprema. Pre 2 godine smo bili na Orašcu, prošle godine nismo išli zajedno zbog korone. Ali ove godine smo iskoristili jako dobru ponudu, jako dobre uslove u Hotel Grand Krupnju i napravili smo jako dobre pripreme bazične za uzrast mlađih starih pionira, gde je bilo ukupno 54 takmičara, govorim zajedno Zrenjanin i Kikinda, i naš 4 trenera smo bili, Padejski Miloš, Nikola Savatović, Tijana Radić i ja. Tako da smo tim nekim delom jako zadovoljni i mogu slobodno da kažem da smo našli našu bazu gde ćemo u narednih nekoliko godina sigurno sprovoditi one najbitnije delove pripreme. Trener Tomislav Kohajm pričao je o početku takmičarske sezone. Takmičarska sezona po kalendaru bi trebalo da krene 4. septembra, međutim sve to još neizvesno, ne zna se, klubovi se ograđuju zbog trenutne situacije, zato što znamo da je malo specifično u našem sportu organizovati zbog publike, tako da mi očekujemo da pripremamo se za zvanična prvenstva. To su mlađi pioniri krajem septembra i posle imamo prvenstvo države za mlađe seniore, mlađe kadete, imamo super judo ligu, mi se spremamo za ta takmičenja, to su nam ciljna takmičenja, a ovi turniri između, ako i bude bilo, to će nam služiti kao i uvek kao test takmičenja, gde ćemo izvoditi uzrast po uzrast i proveravati jednostavno ko je koliko uznapredovao i gde smo trenutno. Trener Proletera je još dodao da se nada da COVID-19 virus neće praviti veće probleme i da će se takmičenja neometano održavati.